Gospodine Čoviću, direktno ću da vas pitam, je li imate mnogo posla za ovim stolom? Pa kako da ne, ozbiljan klub, ozbiljni poslovi, veliki klub, velike očekivanja, onda i veliko angažovanje. E, a iz drugog velikog kluba optužio vas da baš otprilike u ovoj kancelariji na neki mnogo lakši način, da ne kažem netransparentan, dolazite do smanjenja svojih dugova, svojih obaveza. A bilo bi besmisleno kada bi se ja pravdao na te optužbe, ako su to uopšte optužbe, ali ja mislim da je to više faktor neznanja i faktor populizma, kako se dopasti svom taboru. Tako da... Pomaže li država Zvezdi? Pomaže isto onoliko koliko pomaže i Partizanu, i ono za što se Zvezda zalaže, to je da bude sve transparentno i da bude i za Partizan i za Zvezdu, ali i za ostale klubove na osnovu sportskih rezultata. Kad smo kod sportskih... I kriterijuma. Da, kad smo kod sportskih rezultata, evo ovde nekih trofeja, sad ćemo da odemo do trofejne sobe ispred vaše kancelarije. Da, da, može li Zvezda igrati Final Four Euroligi u Beogradu, navijači to s pravom očekuju? Da, pravo navijača je da očekuju uvek i moguće i nemoguće. I realno i nerealno. Šta je to? Vi znate da je bila priča da je taj Final Four namešten, da će biti u Beogradu za Zvezdu i da ćemo mi biti zasuti gomilama para. Vreme je pokazalo da to nije tako. Zvezda se bori u Euroligi da ostvari rezultat eventualno osmog mesta, ali bez ikakvog opterećenja. Ako budemo osmi, probaćemo da stignemo do Final Foura. Ako ne budemo, naš glavni cilj je Jadranska liga, domaća liga i kup. Da li ste imali razgovor sa navijačima? To vas pre svega pitam zbog slučaja Omić. Da, mi smo stalno u kontaktu i imali smo razgovor i znamo koji su bili stavovi. Tako da sve je prošlo, znači navijači generalno imaju pravo na određeni stav. Moj zadatak kao predsednika kluba je da dođem do ciljeva koji su postavljeni i propisani. Tako smo i uradili, ali iskreno da vam kažem, niti je ko koga tu prevario, niti je ko tu uradio nešto pokvareno. Kako neki komentarišu i mi ne želimo podelu nikakvu sa našim navijačima. I razumemo i njihove stavove kao što oni razumeju naše. Svako treba da radi svoj posao. Kažete da razumete nacionalističke stavove skandiranja Omiću? Ako dobro razumem. Ako vi to tako prevodite, mogu da razumem i takve stavove u zemlji u kojoj ili u regionu u kojoj su frustracije. Omić je častan momak, časno se bori za zvezdni dres. Mene u poslu ne interesuje ni koje koje vere, ni koje koje boje, ni koje koje nacionalnosti. Interesuje me koliko je on profesionalan i koliko može da doprinese klubu. Pustimo vreme da leči određene stvari, poput nečega što je najsvežije. Vreme je izlečilo i Paradu ponosa. Rekli ste da navijači nisu huligani, to vas opet pitam zbog slučaja Omić. Kako se onda naziva sve to što su radili? Navijači sigurno nisu huligani, a da li među navijačima postoji poneki koji se ponaša u standardu huligana ili poneki koji ulaze u oblasti kriminala, postoje. I to nije samo Zvezdin izum, niti na našim prostorima. Tako da to je nešto oko čega moramo zajednički da radimo. Inače, navijači i određeni navijačke grupe, to su ljudi koji žive za Zvezdu. Od Zvezde nemaju nikakvu, niti od tog navijanja, nekakvu privilegiju. Poneki možda imaju, ali to je njihov problem i oni će ga rešiti. Dakle, očekujete da se ta situacija smiri u narednim utakmicama, da Omiću bude prijatniji boravak? Što se nas tiče, situacija je smirena, Omić je u Beogradu, cela porodica mu je u Beogradu, prema tome život ide dalje. Mi ne možemo da živimo na prošlim vremenima. Prošlost ne treba da zaboravimo i niko je neće ni zaboraviti, ali moramo da idemo svi zajedno napred i ne sme nam biti u osnovi našeg života mržnja. Naročito nema mržnje kad je sport u pitanju, a tek nema propo oni kako smo počeli iz nekog suprotnog tabora koji pričaju o neprijateljima. Tu simulaciju priče o neprijateljima, nažalost, pa reći ću jedninu. Jedan od vaših kolega non stop simuliše, kome je obsesija Zvezda, nije u vašoj medijskoj kući, a vidim da sam mu i ja sad obsesija. Okej. To ćemo nekom drugom prilikom. Hvala što ste odgovarali na ova direktna pitanja. Hvala vam.